I ništa lepše nego kada se snovi ostvare kao i u ovom spotu. Da, Snežana Kilibarda sa nama. Snežana, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, devojke. Snežana. Lepe ste mi kao i uvek. Hvala. I lepše ste mi uživo, samo da znate. Jel da? E pa hvala na tome. Da, samo da znate. Lepo izgledate. Sad da se lepo osjećate, to ne znam, reći ćete nam vi. Uvek se osjećam ovde lepo. Imam energiju kao se ključam, ali je super, super. Uvek posle izađem zadovoljna i presrećna. Kao i sa vašom koleginicom kad sam bila. Sa Jovanom, bila je divna domaćinica. I Jovana je sjajna. Da, da. Ali kada govorimo o ovoj pesmi, mnogo mi je drago i uvek mi je lepo kad vidim da pevači, kada i slušaju svoju pesmu i gledaju spot kao što je bio i sa tobom slučaj, možemo na ti. Naravno, obavezno. Ima te energije i dok ide pesma i samo kao da ti fali taj playback da i ti onako budeš deo te čitave priče. Uz muziku se živi u stvari. Jel tako? Da, ona nas pokreće. Emocije pokreće, da li tužne, da li vesele. Evo, moja pesma Srbija je pokrenula, wow. Dosta i lepih komentara i energiju. Jeste, da. Pa ja sam ovu pesmu snimala pre izvesnog vremena. Hajde da nećemo pominjemo godine. Ukucajte tamo pa ćete videti. Ali ovom, sad mi se pružila prilika da je čuje širi auditorijum. Pesma je stvarno zaslužila da se čuje. Htela sam da snimim nešto. Srbija, ja sam ovako veliki patriota. Inače. I sad Srbija opevana u narodnjacima baš, ali u ovom žanru je nešto nema. Da, a koji je ovo žanr tačno? Ja sam rekla, ne znam zbog čega, ali nekako me nešto podsjetilo na Kseniju Pajčić. Da, što ste mi rekla, ja sam tako, ona je žila, da, ona je imala dobru energiju. Da, njene pesme su baš bile onako energične i ona je sama po sebi bila zaista jedna šetajuća energija. Jeste, baš tako. Je li sam pogrešila mnogo? Ne, lepo. Lepo poređenje. Koji je ovo žanr? Lepo se setiti Ksenije, da. Ovo je neki blagi pop, ali ta ima ta neka lepa gitara, što sam ja rekla, wow, to je ta rock deo. Da. I rađen je u studiju kod Dragana Panjika. To je jedan od pevača generacije 5. Jedan od isto dobrih pevača generacije 5 i super su momci. Autor pesme, cijele pesme, Dalibor Kaurin. Pozdrav, momci. Tako imali smo super energiju, a spot je sniman. Nekoliko dana. Nekoliko dana. Na nekoliko lokacija. Čudo kad se skakali. Bila aerodrom Batajnica smo imali. Imali smo Petrova Radin, imali smo Sremsku Adu Bojanu, imali smo i klub. Posjeti me još šta imao su u spotu. Ne znam što već ima. I predivne devojke. Prelepke, srpske devojke, najlepše. Bravo, jeste. Najlepše, najlepšu energiju iznose. Cijela zamisao spota je bila otprilike moja i devojke kako će da se obuku. Pošto sam ja taj neko, volim tako malo da kreiram. Rekli ste malo pre da i kreirate. Jeca, molim te na ti. Da. Ne samo da pevaš, već i inače si i kozmetičar. Kreiraš, šiješ garderobicu. Da, volim da kreiram i da imam baš neki dosta. Možda se pojavim u nekom ovom delu sljedeći put. Zašto da ne, to bi bilo fantastično. Sad kada govorimo o muzici i o pevanju, koji je to žanr koji ti zastupaš i na nastupima? Gdje te možemo čuti i vidjeti i šta možemo da očekujemo od tebe? Pa narodna muzika je... Narodna. Da, mislim, ja sam odrasla u mestu gdje se slušao dosta pop, zabavni rock. Ali se obama, što kaže Miloš Crnjanski, koji sad čitam. Svi se vraćamo na toj knjizi i se obama. Da, vraćamo se. Ali te knjige se vraćaju ovako da kad krenemo u ovaj svet estrade, malo da ne poletimo, da nas život ne ponese. Onda posle nekog snimanja negde vratimo se brže, bolje neki 16. 17. vek i pravimo balans života, onako da nas ne ponese. I šta smo ono pričali? Da, o Crnjanskom. Možemo i o Meši Selimoviću. Da, tvrđave, fantastične. Jel, inače, to je nešto što praktikuješ da čitaš i da knjige budu to uzemljenje? Da. Obožavam da čitam i sanjam o jednom mojoj biblioteci, onako da imam u svojoj sobi neku veliku biblioteku. Da, čitanje je spas. Slažem se. Da. Knjiga je dobar drug, što se kaže. Da, posle ćemo preporuke neke, da. Da razmijenim. Rekla si da si mnogo putovala sa pevanjem. Jesam. Sanja je malo pre pitala gde ljudi mogu da te čuju. Spremaš se za put u Austriju, je li tako? Pa trebalo je sljedeći vikend da bude jedan put za Austriju, malo da odradim. Pošto sam dugo pauzirala, posvetila sam se promociji pesme i Majko. Čućemo malo kasnije. Bravo. Promocijama svih pesama i bila sam i prokleti virus i
celu zimu je, tako da sam stanirala u svemu tome. Sad malo krećem, trebala bi jedan vikend da odletimo za Austriju i onda da se posvetim jednom lepom festivalu, ako mogu da... Da, kako ne, 10. maja. Tako je, festival 10. maj, Majsko leto se zove. Jedan prelep festival narodne muzike. Takmičenje, navijajte za mene, moja pesma Majko da pobedi, obavezno. Aha, znači sa pesmom Majko. Sa pesmom Majko, da. Se takmičiš. Tako je, da. Biće lepa ekipa, lepo u žiriju. Tamo ukucajte negdje na mom Facebook, vidjet ćete ko je žiri, ko vodi program. Kako se glasa? Kako funkcioniše? Ko će pobediti? Neće biti preko medija, tu u sklopu. Pa kako da glasamo onda? Pa malo doćete da se provedemo. A, pa to. Vidite mi figre. Naravno. Telepatski. Za pesmu Majka, zaista svaka čast. To je ono što treba zapravo da se sluša. Bravo, hvala. I spot je divan. Hvala, da. Pa malo više o tome. Da, spot je baš je nežan. Ko je radio spot? Da, kao nekad Dule Šljivić, pozdrav za njega. Naš kolega dobri. Da. Bravo. Ima jako lepo strpljenje sa nama. Što kažemo, naš radnicima u spotu imaju strpljenja, jako je sve lepo odrađeno. I zadovoljna si po svemu sudeći. Baš je lepo bilo, da. Lepa energija, da. Ko su autori te pesme? Pa to se već zna. Saša Milošević Mare je autor pesme cele. Majko, da. To ti je bila jedna od želja da ti on uradi pesmu, ali tako? Recimo da, on je bio taj što može da se postaviti narodnjacima i zabavnjacima, a ja sam ta koja nisam znala šta hoću. Ali u stvari pesma je odlučila da izbacim narodnjak, da to bude ono i čime se bavim već. Da, jasno. Pesmu kad sam čula, to je bio kraj. A pesma je čuvana dugo u njegovom kompu, dugo godina. On je to odradio pre i čekala je mene. To je taki neki sklop planeta, što kažete. Ja sam rekla, to je moja pesma, a autobiografija, tu se pronašla, to postano je. Ne, si plakala za vreme snimanja ili kad si je čula? Kad sam je čula, da. Šta ti to pogodilo? Ne plačem u javnosti, ali nisu se videle suze. Šta ti je to najviše pogodilo? Sama melodija kad je krenula, pošto je Mare stvara melodije, nije samo tekstovi, melodija kad je krenula, ja volim taj južnjački, kosovski stil isto, to kad je krenula, i onda su naišle reči. I onda to je to, to je lavina tih emocija koje zaista muzika može da proizvede, bilo kog da je žanra, samo da osjećamo to. Samo da osjetimo emociju, nije bitno koji je žanr baš. A šta ti slušaš i pevaš za svoju dušu? Wow, šta ja pevam? Joj, svašta. Ali sad kada bismo nas tri ovako sedele, kaže i svaka ima neku pesmu svoju, koja bi to bila pesma koja je tvoja po znacima navoda? Sad ću da kažem dve pesme koje nemaju veze jedna sa drugom. Dobro. Recimo Nekle peći na nulama, stara pesma izvorna. Aha. I recimo pesma Tužna je noć, Doris Dragović. To pesme recimo pevam u zadnjih vrtemisa, nemaju... Ali možeš da nam otpevaš, to je teška pesma, prva, Ne klepeći na nulama, zahtevna je. Pa mogu da probam, nisam raspevana, nisam pevala, ali mogu da probam. Ajde probam ovo od Doris. Ajde. Ja bih baš volila da čujem ovo. Ali ako počne, ako se zasuzi oči, ja prestajem, ja pevam. Ajde ovo što sam ja tražila. Jedna je ruža procvala, pa zaspala, jedna je žena na vratima noć čekala. Najlepše ptice su pjevale sve za tebe, zvijezde sa neba su padale, ti ne dođe. Ne mogu dalje, knedla mi je u grlu. Zašto? Ja uz tu pesmu nastav plažem. Stvarno? I Junaci sa Košara tu pesmu ne mogu da otpevam kad mi traže. Krenem i ja, ono, knedla.
Mada ovu pesmu prvi put izvodim uživo, nisam je nikad pre na nastupu. Nije komercijalna, ne znam, ste čuli pesmu? Ja jesam, zato te i pitam. Da. Ja nisam, ali baš je lepa. Nećemo više. I sad, što se tiče nekih novih pesama, znam da imaš i pripremljene neke još pesme i da nestaješ ti ni na festivalima, ni na pesmama koje smo čuli. Sad kad smo krenuli, nema staje. Tako je, dugo se staniralo i to je neko moje vreme sad naišlo, nadam se uz Božju pomoć da će to biti lepo. Treća pesma ide, Mare mi radi isto pesmu sa trubačima. Bravo. Znači, ovdje je rok, tamo je harmonika, sad su trubači. Bravo. To je komercijala malo, bit će preslatka pesma, eto. Kada možemo da očekujemo da čujemo? Pa ne smijem da vam obećam. Kad možda spot da radimo negdje, maj, vidit ćemo. Pa dobro. Pred leto malo. Pa bravo, mislila sam tamo od septembra, tako da to je vrlo usko. Potrudit ću se sad negdje. Da, da. Pa možda da se vidimo možda na jesen sa tom pesmom. Možemo i pre toga. Možemo. Ajde, vidit ćemo. Možemo i pre toga, Snežana. Možemo i pre toga. Kako te Sanja lepo inspiriše. Da, jeste. Motiviše. Apsolutno, pa ja volim kada čujem nove pesme i kada se družimo ovdje u našim emisijama i nova izdanja, naravno i one pesme koje smo već imali priliku da čujemo, ali uvek nešto novo je, da vidimo gde sad šta ćete nam ponuditi, kako se... Sad sam ja malo na meniju, sad malo mene upoznajte. Divno, radujemo se tome. Ali iz razloga što zaista imaš lep glas, a i okrećeš se nekako narodnjacima. Da, da. Pa to je vreme narodnjaka, da se ne lažemo. I tu zarađujemo i to je to. Planiramo putovanja. Ali lepi ovi narodnjaci koji se mogu slušati. Tako. Ne mislimo baš na folk i tako dalje. Pa i čisti rokeri slušaju Tomu Zdravkovića, da se ne lažemo. Naravno, pa Toma Zdravković je obaveza. Ono, najveći narodnjak. Pa Toma Zdravković i Jay. Pa Toma Zdravković i Jay. Mislim da su to jedina imena koje ne razdvajaju ni akademike, ni oni koji to nisu. Pa ni žanrovske opredeljene ljude. Tako da oni su to uspeli. Tako da želim i tebi to i mnogim drugim ljudima koji se na kvalitetan način bave svojim poslom. Hvala puno. Hvala tebi, Snežana, na gostovanju. Za reč prošlo vrijeme. Proletelo. Na pevanju. Nadam se, nisam bila dosadna. Ne. Živa vatra. Ja ne znam kako uopšte ti opšteš, mislim, dok sediš. Mislim da bi ti stalno igrala, pevala. Da, moja neverbalna komunikacija je neverovatna. Kao Snežo, obuzdaj se malo, to sam ja. Neka, odlično, odlično. Okej. I za sam kraj slušamo pesmu Majka. Hvala, divno. Hvala tebi, Snežana. Bile ste divne. Također. Hvala, vidimo se uskoro. Hvala. Ajde da slušamo pesmu. Pesma Majka, Snežana Kilibarda. Hvala.